Najčešće pričao o nečemu iz detinjstva, jer one su se toga najrađe seća. Pa svak se toga najrađe seća. Pa detinjstvo i jeste najlepši deo života. I najviše ima događaju. Pa svi su nam ovako upečatljivi, jer se prvi put događaju. Bilo da je prva ljubav, prva jedinica, prvi dan u školi, sve je prvi put. I zato to pamtimo. Čega se vi najviše sećate? Pa detinjstva. Da, ali nekog događaja posebno. A što se tiče događaja, nemojte da me pitate. Ja nisam imala nikad sreće u životu. A jeste voljeli da idete u školu? Kako da ne? A onda vas je to činilo sretno. Šta ste najviše voljeli u školi? Koji predmet? U školi novu istoriju sam mnogo voljela. Nisam znala da je puna laža. A kad sam saznala i kad mi tata to objasnila, onda jednostavno nisam je učila, nego samo ono što mi učiteljica ispriča, ja to odmah ponovim. I to je bilo dovoljno. Drugačije, znači tolike su još onda bile laži. U istoriji uvek pišu pobednici i oni lažu u svoju korist. Ali posebno posle smrti kralja Aleksandra. To su tolike laži bile. Pa jeste, da su monarhiju satanisali, a veličali komunizam. To je jezivo. Pa su onda ogovarali Đorđa, brata Aleksandrovog. Pa Pavla, kneza Pavla. Ja sam o knezu Pavlu imala lepo mišljenje i kroz istoriju i kasnije. On je bio najkulturniji među njima. I najkulturniji. Najobrazovaniji. Tako jedan odmeren čovek. Jeste. A mi su tad bili u Skoplju, a stalno su sa dvora imali tamo gost. I onda meni je to bilo zadovoljstvo da idem, da se približim. I Aleksandra sam opipala, onu njegovu uniformu, i mladog Petra, on je onda bio nekoliko godina, duše bio je stariji od mene prilično, jer on je još početkom 20. godina rođen. I Mariju sam išla da je opipam haljinicu i reče posla. A jeste. A šta ste vi radili u Skoplju? Vi ste živjeli u to vreme tamo? Živjeli smo u to vreme tamo. A otac vam je bio tamo na službi? Tamo je on bio na službi, aha. Kao učitelj, jel? Ne, nije. Ne? Nije, on nije bio za učitelja nikako. Svi su se moji čudili. On je pobegao iz učiteljskog poziva. To je bio neko ministarstvo? Pa on je pri Banovini radio. A, Banovina. Skopska Banovina. Vardarska u ono vreme se da. Radio ovdje u Moravskoj Banovini. Moravsko-Vardarska. Jer mi nismo mnogo dugo bili posle njegovog prelaska iz tog perioda. Dobro, a kad se sećate roditelja, čega se najviše sećate, je li to bilo... Smrći. To vam je najteže palo, ali pre toga dok ste bili... Pa šta sam ja mogla da doživim do 6,5 godina? A oni su tako rano umrli? Majka. Prvo majka, jel? Majka se posle. Raka se vrati u ratu i otac poginuo. Tako da i brat mi poginuo. Ja sam samo ostala. Ostali siroče? Od cele porodice sam samo ja ostala. Posle rata, jel? Da. Nesretno detinjstvo sa nesretnim krajem. Jezivo nesretno detinjstvo. Dobre su vam sestre pomagale? Ne, meni to nisu sestre rođene, nego po ocu. I velike razlike između mojih godina i njihovih godina. To meni ranije nije smetalo ništa. Nekako ne znam i sama. Brat je bio stariji, pa i drugačije se to shvatilo. Ja sam Matjehu mnogo voljela, zato što nije bila ona zla žena i prilično se lepo ponašala prema nama. Ali deci bez obzira sve to smeta. Ja kažem, deca, ona koja ostane bez majke, stvarno je jezivo.
bez obzira na godine. Da, da. Jer niko ne može majku da zameni. Tačno, nezamenljivo je. A kad se sećate svog učiteljskog poziva, čega se onda najradije sećate? Koji je to period? Sa decom što sam radila. U kom selu, gradu, gde? Znate šta, ja sam radila u svim selima koja su bila najudaljenija od Niša. Ja sam radila i u Homolju, kod Žagubice. Da vam ne pričam. Tamo ima Gornjak manastir koji je oslikao Đura Jakšić, ali on je pokazni tamo učiteljavao. Verovatno. Znate gde je taj manastir Gornjak? Gde je? Pa tamo u tom Lavskom kraju. U nekom brdu. Ja sam samo... On je oslikao ceo tamo ikonostas. Dva manastira sam samo posetila, samo sam vrlo malo sam se ja zadržavala u tom kraju. Baš iz tih razloga što mi je bilo preterano daleko. Vi ste morali po nalogu da idete gde vam odrede. Jer onda je, kako se kaže, Ministarstvo prosvete određivalo samo ko će gde. I to samo pri kraju godine i početku godine. Izdržite pa kako znate i kako možete. Pa gde vam je onda najlepše bilo? Bilo mi je lepo pored Prokuplja jedno selo gde sam radila. Kako zove? Sad ću da vam kažem, samo imam običaj neki put kad zaboravim. Prvo se zvalo Dukat. Dukat, aha. Lepo ime. Lepo ime, da. Inače to je isto tako siromašan kraj, strašno je. Ali sa decom sam uživala. Sa decom sam uživala i koliko puta se svog njih i rasplačem. A što? Pa zato što sam i jednih toliko volala i oni mene. Ja ne znam kako je to bilo, mene je bilo napad, imalo različitih roditelja, pa Boga mi očeve koji su umeli da pretuku dete, naročito muškarčića, potera ovce i jaganjce i zaturi mu za ovce ili jagnje. Desi se. Pa dok nađe onaj čovjek poludi, onda se ja tu umešam. Ja sam otimala decu od roditelja. Jer imala sam slučaj baš u tom Dukatu da je otac, da je sin oca pokušao da ubije moj đak. To kasnije kad je porasao? Ne. Još kad je bio đak, kao dete, našao pušku i... Nije našao pušku, nego je uzeo nož od klanja svinja. Ovaj ga ludak toliko tuko, a ništa se lepše nije moglo da očekuje od njega kad je on među partizanima posle bio izvršilac smrtne kazne. I to je njemu nekako bilo manje više lagodno.